Pogledali smo prvi pregled dana, tako da ćemo morati da ubrzamo da bi brzo krenuli do sledećeg dana, ali svakako Ivana Krunić je ostala dužna da nam prokomentariše temu koja je počela u Zadruzi 1. A sada ima svoj neki epilog jer su 5-6 aktera i unutra vezani za tu temu. Miljana, Marija, Bebica, Zola, pomalo Anita, Iva Marinković. Uje. Kreni kako hoćeš. Nisam mnogo ispratila tu temu. Dobro, ali znaš... Ne možeš da pohvataš sve koliko... Na kraju krajeva znaš i u našoj sezoni šta se dešavalo. Već tada je bilo sve to zakomplikovano i znaš da je Iva Marinković otac njenog deteta. Da, da, da. To znaš, šta misliš u kom smjeru to sve može otići i je li stvarno Miljana toliko voli Zolu da ne postoji čovjek da zanimljaju? I ne znam da li ste ispratili za Drugoviziju Bebicu koji je preplakao za Drugoviziju. Da. I Janu koja je rekla, super si bio, sjajan. Bila sam ove sezone, mislim, ove za Drugovizije sam bila oštrija. Jesu? Jesam stvarno. Ajde. Bravo. Pa ne znam, je taj Bebica fenomen stvarno. Ja ne mogu da ga provalim stvarno. Pazi šta pričaš. Ne gledate, ali tu je. Da vidim. Evo ti, ako ti je... Čekaj, možda mi bude lakše, daj da vidim. Ako ti je lakše, još si u crnini, tako da je. Joj, Bože me, sačuvaj. Šta se tačno dešavalo ovog momenta kad je ova fotografija? Tog momenta smo svi saznali da je pripadnik sekte. Sad, šalu na stranu, da li misliš da je on pripadnik neke sekte? Otkud ja znam, prvo ne znam kako se ponašaju pripadnici sekti. Tako kao ti dođu u crnini. A u crnini, da. Svi su debeli. I samo se smeju. Joj, kakav si napad smeha malo pre. Ja sam kriva za to imala. Da, boga mi svi ste pomalo krivi. To su te šifre koje se poklopile. Tako se zapravo uvlačimo u sektu, ljude. Jeli? Tako što počela se smeja. Ali dobra ti je ova sekta, ja nisam mogla da stanem, samo sam se smejala. Znaš oni što idu po emisijama i kao smeju se, znaš, na silu? Kako? Znaš oni što idu po emisijama kao psihoterapija smejanjem? Aha, aha. To su ti zato. Da, to je dobro. Pa da. Šalim se, prdamo se da ne pomislim. Zato se Bebica u Zadruzi nije dva puta nasmeo, jer se on... Koliko se smio dok je bio u sekti. Ne, nego, on se smio dok je bio u sekti koliko ćeš. I on sad se istrošio, sad skuplja energiju i on će u nekom trenutku krenuti samo da se smije sve kiki. Tako, i to će biti znak za njegove. Da, kao sad, glasajte za mene najjače. Ne znam šta da vam kažem za Miljanu. Ajde, kaži iskreno ono, šta misliš, da li je ona zaljubljena i dalje u Zolu? Ili voli Bebicu? Da li Bebica iskrene ili igra neku igru sa Miljanom? Eto, većina kaže da on ima neki cilj i da zarad tog cilja je on ovakav prema Miljani, mislim na Bebicu, ali je meni stvarno nemoguće da neko zarad cilja može tako dobro da glumi, jer on je... Ja rekao, nemoguće da Bebica ima cilj. Ne, moguće mi je da ima neki cilj, ali mi je nemoguće da ne voli. To mi je nekako ne mogu da shvatim. Stvari u tome što je ljudima uglavnom čudno, sad neko drugi da se ponaša tako prema svom partneru, svi bi bili, on se žrtvuje za ljubav, bori se i tako dalje. Ali pošto se taj neko žrtvuje za ljubav prema Miljani, zbog toga ljudi... Misliš da je zbog toga ljudi? Da, zbog toga ljudi misle da je on psiho. A što? Zato što je Miljana... Miljana? Pa Miljana nije normalna baš. Ne ono u fazonu ono normalno da neko nije normal. Znaš, kao sprdamo se kao lujkača i tako da. Kao, znaš, ono, ja sprdam se kao lujkača i to. Nego stvarno, žena sigurna sam ima dijagnozu. Ali zašto ljudi misle da neko ne može da se zaljubi? Ne, ja ne mislim. Ja mislim da je normalno da se zaljubiš, da svako može da nađe svog partnera. Možda su oni ono što smo pričali, para, broj, oboje. Ja ti pričam šta ljudi misle. Šta ljudi misle, ukućani. Da, ali koliko je... Ajde uzmemo u obzir da je sa Bebicom sve okej. Dobra. Da pođemo sa te tačke. Koliko je okej da on, evo, prošlu sezonu da se vratimo, ne moramo sad gledati ovo, a ove isto bilo sličnih i možda i gorijih situacija, ali u prošlu sezonu je Miljanu koja je bila povređena noge u kolica, dovozio do Zole, ostavi je sa Zolom po sata sat, vrati se po nju i provede cijeli dan sa njom, kao da ništa nije bilo. Evo i ove sezone smo imali, ona i Zola leže u krevetu, on je tu pored njih i zvocao je na kraju, i pljunuo. Tako da su ljudi negdje opravdano posumnjali u njegovu ljubu. Postoje dve opcije, mislim, ja stvarno ne poznajem Bebicu nikada. U stvari, rukovali smo se sad kad sam ušla u Zadrugu da pevam žurku, ali ne poznajem ga lično. Mnogo se lakše sve vidi kakav je kokac unutra. Ovako, gledajući im, postoje dve opcije. Ili je stvarno nenormalno voli i kad voli stvarno je u stanju i da se ponižava, ili je biznismen i u realitiju i stvarno na sve načine će da napravi neku priču i da sve to ne shvata za ozbiljno, nego prosto skapirao čovjek šta je reality i sad ćemo da se mi igramo i to je to. Jedna od te dve opcije sigurno je sad koja, ja stvarno ne mogu. Kakav ti je Zola ove sezone? Zola ove sezone smuvao Misicu Zadruge 6. Ja to volim da ponovim zato što mi zvuči fascinantno da je... Ništa da ne vređam Zolu,
nego da, znaš, da se to tako izdešavalo, da je on ušao, on je na početku pred ulazak rekao da će da odradi. Nije baš rekao tako, ali je rekao ja ću ove sezone biti u centru pažnje, očekujem top 3. Prošle sezone je rekao da će biti u finale, bio je u finale. Nije možda bio kao što je on htio u top 5, ali je bio u finale. Ove sezone kaže da će biti u top 3 i jeste tu jedan od glavnih aktera ove sezone. Jedno vreme je stvarno bio glavni akter. Da. Kad je stvarno je Zola zaslužio da zauzme neko dobro mesto. Tolike godine truda, zalaganja, žrtvovanja, mislim da je stvarno zaslužio da dobije barem treće mesto. Šta on osjeća prema Miljani? Šta misliš? To nema pojma stvarno. Ali da li ti deluje da i on ipak ima neko osjećanje? Meni on deluje za Grejanije, za Miljanu nego za Anitu. Pa zato što oko Anite nešto mi se čini da je tu... Nije se previše trudio. Pa ne, nego prosto ništa, nema posebno neka velika dešavanja. Nema haosa, reality haosa. Kad si sa Miljanom, sigurno će biti haosa. A ja mislim da su svi oni ušli, barem ti ljudi o kojima sad pričamo, s namerom da prave reality. Znači, ja samo molim ljude da ne zaborave da postoje reality igrači koji su tu konkretno ušli da prave reality. E, misliš da je jedan od njih... Ma sigurno, Zola. Zola se igra, Filip Zeza, pa da. Ko je još tu da pravi reality? Većina. I ove devojke sve koje su se uvatile i za Filipa, i Miljana, i Marija, i Mića, iz petih žila pokušava da zagreje vatru, da diže tenziju i tako dalje. Svako ima tu neku svoju ulogu. Da li ti neka ljubav izgleda kao prava iskrena u ovoj sezoni? Ili ako hoćeš da pogledamo, još jedan pregled dana, možeš se prisjetiš nekog. Ajde da se prisjetim ko sve ima. Ajde idemo na sljedeći pregled dana i kada se vratimo čućemo ko Ivan izgleda kao prava ljubava. Pitat ćemo naravno i druga pitanja koja ste vi slali na redovne crta. Pitam za druga i neko od vas će imati priliku to direktno da je pita. Pozivam na broj telefona 0677 300 300.